svetoga duha. Evo, braći i sestre, čuli smo pouku Pajsija Hilandarca, čuli smo apostola, čuli smo dva evanđelja. Kod Gospoda je svaka stvar na svom mestu i svaka stvar ima svoj duboki razlog. Znači, baš apostol Pavle, u apostolu se pominje njegov susret sa Gospodom i njegovo, što kaže, vaznošenje na nebo. Kaže, ne znam, da li u telu ili van tela, uznao se na treće nebo i čuo reči koje nije, koje je zabranjeno govoriti ljudima. Znači, takav jedan apostol koji je obišao ceo svet, koji je toliko ljudi priveo Gospodu, onda kaže, neću se sobom hvaliti, nego ću se hvaliti Gospodom svojim. I kaže, a da se ne bi pogordio, kaže, dada mi se žalac u telo. Pavle ima bol u nozi, vrlo jak bol. I sa tim bolom je prošao ceo svet tri puta obišao. Kaže, tri puta sam Gospoda molio da odstupi od mene, kaže, ali Gospod kaže, dosta ti je blagodat moja. Znači, tačno Gospod zna šta je za nas dobro i svakome daje ono što je za njega najbolje. Znači, jer je apostol Pavle, znači, nije mogao za sebe da izmoli, da ga prestane, da ga boli noga. Zato što je Gospod nije hteo da mu da, da se ničim pogorbi. Znači, svakome od nas Gospod daje takvu neku terapiju, daje nam naše iskušenje, daje nam ono što smo zaslužili našim gresima, daje nam nešto da bi se probudili, da bi se okrenuli, da bi se pokrenuli, da bi se popravili. A mi, kaže, ne prestajemo da kukamo i doropćemo na svaku sitnicu koja nije onako kako smo mi zamislili. Koliko ljudi dođe i traži da se reši tako neki problem. A možda je baš taj problem Gospod dao za tvoje spasenje. Ali, kada ti hoćeš ono što ti hoćeš, ne pitamo se šta je Božja volja. Ne pitamo se šta je za naše spasenje. Ne pitamo se uopšte za spasenje. Mi se stalno pitamo za neke zemaljske stvari. I oko toga se mnogo i mnogo, što kaže, mutimo. A Gospod kaže, ko hoće za mnom da ide, neka zaboravi na sebe. A mi smo svuda samo mislimo na sebe. Toliko smo se postali sebični i gordi, da samo mislimo na sebe. I u braku samo mislimo na sebe. I u porodici samo mislimo na sebe. I u crkvi samo mislimo na sebe. I u manastiru samo na sebe. I hoćemo sebe. A na kako smo mi to onda putu? Šta nam vredi onda ta crkva? Šta nam vredi uopšte ove reči? I ove naše, da kažem, naše propovedi, ako mi ništa od toga ne ispunjamo, ako mi to čujemo, obradimo se i zaboravimo. Sedimo na ušima ceo život i onda nam je tako kako nam je. Znači, onda nas đavo vara kao malu decu. Znači, kao malu decu. Pomolimo se tri dana lepo, pa četvrti dan mi ne možemo se pomoliti ili zasjetiti. Evo, Gospod, molili smo se, ne mogu sad, ovaj četvrti dan. Napravili smo taman podrum i počeli prvi sprat da zidemo od naše tvrđave zaštitne. Kad otvorimo četvrti dan, sva vrata i prozore, neprijatelj uđe i sruši. Sve opet do temelja. I mi onda opet se molimo jedan dan ili dva dana, ili tri dana, ili pet dana, ili sedam dana, pa opet osmi dan se ne molimo, opet uđe neprijatelj i opet nam sve sruše do temelja. I tako ceo život. Igramo se kao malo dete koja nema ni dve godine. I đavo se s nama poigrava celog života. Eto, to su naše životi. I onda dođemo u crkvu i zavićemo zašto meni ovo i zašto meni ono. Kako lepo žive svi ovi razbojnici i kriminalci koji imaju puno para. I zašto Bog to dopušta i svi se ljute na Boga i tako dalje. A šta Gospod kaže? Zaboravi na sebe. U
uzmi krst tvoj i hajde za mnom. Znači, ono što nam je Gospod dao, a on bolje zna od nas hiljadu puta i milijardu puta šta je za nas dobro. I kako da ne poginemo. Znači, to je ona pevala, pevačica, Gospode, daj mi Mercedes-Benz. Pa možda ćeš ti da pogineš u Mercedes-Benzu, zato ti ga i ne da. Ili neki tako, nekom tako svetovnom ženju. Znači, Gospod bolje zna od nas šta je za nas dobro i zato nam i ne daje ono što će da nas upropaštava. A mi ih hoćemo, pa hoćemo. Pa je jedna tražila dete, pa hoće dete, pa hoće dete. Ali ne kaže Gospod ako je volja tvoja nego. A onda je Gospod kaže, dobro, ako možeš da kadaš da ti umre dete na rukava, ja ću ti ga dati. Rekla, ne treba, Gospode, ne treba. Znači, ne znamo šta je išteno. Kao što su apostoli traže da jedan bude sa leva, drugi s desne strane. On kaže, ne znate šta je ištete. Možete li piti čašu koju ja pijem i krstiti se krštenjem kojim se ja krstim? Oni kažu, možemo. Kaže, dobro, dakle, krstit ćete se i ispišete tu čašu. Ali ko će sedeti meni s leve i s desne strane? Kaže, otac moj određuje. Zašto se Gospod uvek poziva na oca? A da se mi ne bi gordili, da bi uvek se i mi pozivali na nebeskog oca, a ne na sebe. Ali mi stalno se na sebe. Ako mi, što kaže, nismo svojom glavicom nešto proučili, nešto mi nismo mislili kako će to da se reši, onda, znači, kao da Gospoda nema. Kad dođu nevolje, kao da Gospoda nema. Kao da samo Satana vlada i ništa drugo. Gde nam je vera, gde nam je nada, gde nam je ljubav? Nema ničega. Idemo toliko u crkvu, a toliko smo sirotani i nikakvi. Zašto? A zato što nismo revnosti. Ono što je Gospod rekao, budemo revnosti i molite. Ne traži niko fanatizam, nego molite se 5 do 10 minuta ujutru, 5 do 10 uveče. Ali nek bude svaki dan. Nek ne bude 3 dana pa 2 dana ništa. Nek ne bude 7 dana pa 3 dana. Nek ne bude godinu dana pa 5 meseci ništa. Takva molitva neće nas odvesti nigde. A ovako, znači da je svaki dan po 5 minuta, da se u svakom postupku, kao što često pokojenom, potrudimo oko jedne strasti, posle nekoliko godina iskorenili bi većinu naših strasti, već bi bili, što kaže, blizu carstva nebeskog, odnosno uz Božju pomoć, naravno. I opet kad sve uradimo, što kaže, da se ne uzdamo u sebe i u naša pravila, kako kaže starac Parisije, jer ne spašava nas to što smo mi u crkvi, što čitamo pravilo, što kažemo, da spašava milost Božja. E kako ćemo zadobiti milost Božju? Pa kako kaže Gospod, blaženi milosti, jer se pomilovao biti. A gde je naša milost? Kome mi praštamo? Skoro nikome. Nikome nismo oprostili do kraja. Sve, praštam ja, ali ima neko ali. Kad ima ali, znači praštanje nema. Sve, to su sve neki ostaci neoprošteni u našim srcima i naša srca puna nameštaja. Prosto kada će da uđe, on ne može da otvori vrata, koliko je to sve zatvoro i puno. Evo da očistimo svoja srca, da budemo milostivi, da praštamo do kraja i da se ne punimo nikakvim zlom. Šta je greh? Greh je sve ono što nam nanosi Bog. A da se trudimo ni sebi, ni drugima, da ga ne nanosimo. I onda da živimo u radosti.